Ko? A sad ću vam tačno reći koliko je sati. E, samo jedan, nema, nema. A ja ni nema. Nema, ja samo ovoga imam. Imate noga velikoga bijelo. Ne, ne, ovo je ovaj, samo ovaj, ne, ne. Ovo je mali moj sam. Kako čupa ovo obodikavo, e ništa joj nije, e. Čupa ovo obodikavo, e ništa joj nije, e, svašta. E, pa tu, samo tu, mrtvo. E, svašta. Ima, e, kako čupka lijepo, e, ovo je milino, ovo je mi živo, ovo je divota. Bio malo na ravanac gore, na devesilje. Jesam, sa, sa psom sam bio. Boga je malo zahladlo. Nije se imao sa malu peć, pa naložim u šator i naložim, grijem. Vi kako ste? Živo, dobro? Teško, teško. E. Šta će životari čovjek, šta će? Boga mi bila je hladna noć, mogu reći, e. Nije ništa, tako ima 8 dana. E, ono, e, a sinoć je... Lijep, koje... E, svako nije bila. Sinoć isto zahladilo malo, sino, e. Danas isto malo hladi nego prethodni dana, e. E. Kako čupka ono bodljikavo je svašta o životinje, e. E, Bože, mili su čuda. Može mi proće do tamo, oli si i dolje... Hoću, hoću, kada... Ide ti niz kamenje, radnik. Hoću, kao jede plotinu, je svašta o živinje, bodljikavo ono jede i svašta. To je nešto vitamin neki našao tu šmreku. E, čudne život, čudne život. E, a neće svaku, no. Neće, neku, samo što je. Neku mrku, ne. Je li tašo neće da pije ona vode i oklebilo, ako nije čisto? Je li tako, je li? Nije. E, neće. Zato je mlijeko na intravijekoj. E, da, da liječi sve žive bolestine liječi, e. Koliko daje one, one sad, malo, je li? Imaju sve nimalo, kad soko zemlje. Kad soko, je? Jeli tri, to je. Koliko može pojedno imam lijeka? Ima li 2 litre? 2 litre i dosta. Epa, i dosta, i prunogo, za vas, što? E. Pravite li sir doma malo, za vas? Pravimo. E, fino, fino, e. Mene su valjali i održali, dok sam mogla na noge. Nije zboga, ma dobro, treba tu rabote, nije to baš. Nije e, ali treba rabote, nije to, treba, e, što ih više čovjek ima, a Boga mi treba rabote. Ali onaj ko će živjeti svojega rada, to mu je najpametnije što može biti. Malo, malo je moj drug, radi za sebe i dobro je, ja? Ima života, ovdje, to ne može nikud nikad. Idemo, doviđenja, zdravo bili, pozdrav. Zdravo. Ajmo, Flekić.